Pre svega, mi moramo, ja sam to rekao i na Kopernikus televiziji i u više emisija kada sam gostao po Srbiji, mi moramo da napravimo jednu televiziju koja će se baviti samo košarkom. Znači, definitivno, ja se nadam da će u toku sledeće godine, da kažem, danas je to oktobar mesec, ali za neki godinu, možda godinu i po dana, da se podhitno napravi jedna televizija gde će se skupiti ozbiljni ljudi i profesori i lekari i treneri i da se mnogim tim pitanjima bavimo. Znači, počnemo od članarine. Druga stvar, oprema košarkaška je mnogo skupa. Mi ne možemo više ni procentualno, ni da kažem kada se popiše cela Srbija, da napravimo spisak koliko igrača prestalo. Ne igrača, to su stotine i stotine igrača koji su prestali treniraju upravo zato što njihovi roditelji nisu imali novca, da li za članarinu, da li za opremu, jer evo ja sam beogradsko dete, vi u Nike-u prodavnicu dođete, dete ispod 250, čak možda i 300 eura, ne može da se obuče za trening, što je skoro prosečna plata u Srbiji. Znači, mi moramo da napravimo, da li preko Saveza, da li preko neke organizacije, da se kupuje oprema i da postoji popust preko te organizacije, samim tim da omogućimo deci da za daleko manje novca trenira košarku. Takođe je skupo, takođe je veliki problem što su skupi termini u halama i salama, pošto se, da kažem, šesti čas završava oko 19 časova i 15 minuta. Znači, uglavnom ti noćni termini su za treniranje, znači od 8 sati do 11. I veliki je problem što je noćni prevoz, znači momak koji završi trening oko 11, 11:15, ne može da stigne noćni prevoz. Da li roditelj ga sačeka, onda ga vozi kući ili on čeka taj noćni prevoz ili, da kažem, hvata taksi, to iziskuje posebne troškove. A svi, znači još jedno ponavljam, svi smo svedoci da jednostavno kad pogledate samo prosečnu platu Srbije, prosto je nemoguće da jedna porodica tako funkcioniše i da imate dodatne izdatke i plus ova oprema i sve druge stvari. Da li je možda lek za takvu situaciju i neka košarkaška akademija kao što je recimo bila FMP i na drugim mestima po Srbiji? Pa moramo da napravimo jedan presek stanja da vidimo, na primjer, mnogi naši gradovi po Srbiji imaju fenomenalne uslove i prosto je neverovatno da mi to ne znamo da iskoristimo. Znači, potrebna je jedna organizacija da se napravi u svim gradovima gde će kroz to moći da se napravi i kroz tu, da kažem što ste vi rekli, akademiju, da se napravi tačno da se napravi jedan sistem, znači da se napravi jedan sistem gde će se kroz taj sistem motivisati mladi momci koji žele na jedan profesionalan način da se bave košarkom. Znači, u početku je to bude kako ide preko tih sekcija, a kasnije, na to kad se vidi, zavisno ti kako igrači napreduje sve, da se stvarno, da to jedna bude dodatna motivacija za njih. A nažalost sad u ovoj situaciji ja ću još jednom morati da prozovem te ljude. Znači, predsednik Košarkaškog saveza Beograda, Dejan Dimitrijević, ni jednu emisiju, jednu konferenciju za štampu nije napravio povodom ovolikih povreda košarkaša. Ja još jednom ponavljam, jedna emisija nije napravljena. Trenerska organizacija nije napravila ni jednu emisiju. Predsednik Košarkaškog saveza Srbije, Dragan Đilas, ni jednu emisiju nije napravio povodom toga. Nisu pozvani naši lekari, nije pozvan ni jedan profesor da priča o tome. Znači, vi možete slobodno da pogledate. Sve trenerske klinike, zadnje 3-4 godine, gde uopšte nije napravljena jedno predavanje da dođe lekar, da dođe profesor, da kaže kako dolazi do tih povreda. Jer mi smo stvarno svedoci da naši najbolji košarkaši, ja sam naveo, samo na nivou Beograda, sigurno je potrebno godinu dana da se napravi presek po celoj Srbiji, znači svim košarkaškim centrima. Ja verujem da sigurno ima preko 100 košarkaša da su imali ove dve povrede. Tako da mi moramo da menjamo sistem, mi moramo da napravimo podhitno jednu televiziju koja će se time baviti. Jer sve ostale televizije, da ih ne imenujem, uopšte se time ne bave. Znači, mi se uopšte ne bavimo najvažnijim problemima srpske košarke.